Vođen ovim ludilom u Hrvatskoj sa novim rečima, palo mi je na pamet da bi možda mi mogli nešto da probamo, tako da ćemo sada da igramo reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Dakle, reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Vizir, upljuvak. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Saksofonista, duvač, ne trubač. Dakle, reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Radnik u dostavi hrane, sitno nikad Nemac. Nema. Rating, udeogledač. No, reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski. Seks sa osobama trećeg doba, ćelebanje. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Čistka, cajper. Reči ga bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Samoubistvo samostrelom. Samodstrel. Reči ga bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Outsider, šansonemač. Ono kad je neko ženstven do zla boga, blasfeminiziran. Reči ga bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Žena koja prigovara mužu čak i pošto je umro. Spočitulja. Reči ga bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Backstage, iza binak. Čovek neumoran u dokazivanju da nema Boga, smarateista. Reči ga bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Uhapšeni prodavac droge. Malerdi. Poljski WC. Klonjički. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Italijanski WC. Klonjare. E, to se tako i kaže. To se tako i kaže. Izbacivanje mikrofona iz kadra. Banovanje. Banovanje. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Deadline. Rokistekač. Izbacivanje glupe fore. Banovanje. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Gospodin koji se bavi trgovinom džemom. Gentleman. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Krvni sudovi ženskog urogenitalnog trakta. Čkapilari. Evo je. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Korner, dostativak. Ajmo, gospodo, reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi postojao. Gej alpinista, pederinar. Happy, milomeri me... Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Flash drive, slikoprenosač. Huškač, bakarec. Reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski kada bi taj jezik postojao. Čovjek koji izađe pred mikrofon i ne uspe da izgovori reč. Srđotup. Happy, Milomir Emiter. Si se kama, baby, yeah! Lekar, specijalista urologije. Fata organa. Dakle, reči koje bi trebalo uvesti u novosrpski jezik, kada bi taj jezik postojao? Tverkovanje. Bunjolom. Studenti pravnog koji žure. De jure. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.